ste znali da je izračunato da ljudi u Srbiji idu zubaru jedva jednom godišnje? Od nas su gori samo Makedonci i Turci. Oralna higijena je jedan od, kao što sam rekao, tri faktora koje su najbitnije za oralno zdravlje. Treba da počnu da peru zube, da stiču naviku o pravilnom načinu pranja zuba. Znači, u pravcu nicanja se peru zubi sa svih strana, sa unutrašnjih strana, treba čistiti jezik i najbolje je da se peru ujutro čim se ustane, znači pred doručka, čim se umijemo, odmah da operemo zube. I posebno pola sata tek možemo da jedemo nešto ili da pijemo. Kada je reč o tolikim količinama hrane, onda je jasno da zube moramo da negujemo redovno i pravilno kako bismo ih očuvali do duboke starosti. Ako ne znamo pravilno da rukujemo konce, možemo ostatke hrane da uguramo između zuba još više. Postoje i takozvane, mada se preporučuje kod starih pacijenata, uglavnom kod starije dece koji imaju upale desni, kad posle jela, ako osete da imaju neke ostatke između zuba, da očiste malo koncem, ali to blago i da bilo bi dobro da dođu kod nas za svaki slučaj da im mi kažemo šta, da li treba i kako se to koristi. Održavanje lične higijene je osnova kulture svakog čoveka, ali i najbolja prevencija od pojave raznih bolesti, prehlade, gripa, infektivne dijareje, zarazne žutice, različitih vrsta kožnih bolesti, gljivičnih infekcija, svraba.